І поздравсім, люди, добродошли новий епізод у Майнкрафт Приживлення. Данас чу радіт камалу тайну собу. Хочу бі свірят на краток, віде за що не треба пуна створювати, але кашта се треба. Чи ніщо пуна. Значи, я сам мислю овако, станьте секунду. Айде, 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 айде. Значи, я сам буду вече прокопо. Ovakvu rupu. E sad, to ću smisliti kako ću pokrit. Ali sad vidite ovako, znači. Ići ćemo ovako. Tu kopat. Tri. E tako. I sad. Što tu biti. Ovako. Nikola, ti si meni uzal sve metale. Vratit ću, da, zaboravio sam, vratit ću ti. Mi treba par. Vratit ću ti 7 sekunda, samo please. A da, ima vremena. Zaboravio sam, sorry. 9 puta 3. Čekaj, znači, ako će mi biti, ako tu jedna stepenica. Tu. A, znači. Tako jedan. Tako jedan. Tako jedan. I tako jedan. To tako je. Daj mi onda ovaj stairs. Tako. Onda treće mi malo blokova. Da stavim ovdje, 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 ovdje. Traću još jedno ovako ovdje pokopat. Daj mi taj ugljen odmah. A ti možeš tako. Koliko sam već? Znači uglavnom. Treba ću postavit. Ajmo reći da ovako tu se zatrpano. Znači tu stavimo frame. I onda ovako. Ovo ovako. I onda tako. Tako. I onda bi trebalo ako staviti lever. E, vidite, tako. Samo sekundu. I onda bi trebalo staviti ovako. Ovako, ovako, ovako. I onda ovako, ovako. Ne, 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 nešto sam zeznam. Malo to zeznuti je napraviti, tako da. Moram samo vidjeti sad to na brzinu, kako to treba ići. Znači ovako. Samo sekundu. Ne! Ček, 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 ček. Morat ćemo ići ovako. Tako. Tako, tako, tako. E tako. Kao da izgleda ko zid. Onda ćemo trebati frame staviti tu. Ovo premijestiti. Znači ako je frame tu ovako. Ovako, da imamo dalje radi. Radi, super. Tako. I sad bi ovo samo trebalo popuniti blokovima. Doslovno se uopće ne kuže. I onda ovako. Dođem i dođem tu gore. Da.
Neka ovo super ispalo. I sad, moram smislit kako da ovo pokrijem. Da postoji neki blok kroz koji mogu proći. Stvarno ne znam. Znam ideje. Ja vam vas kad nešto smislim. O bože, ne znam kako da se, ne znam kako da to sad se zatrpam. No, fakat je brutalno ispalo. Ne znam šta mislim, ko ću. Ko ja? Ma, ne znam šta mislim. Pa dođi pa vidi, znaš kako brutalno ispalo. Ok ljudi, nisam mogla, ne znam šta je bilo. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi i pozdrav.